20 godina. Ovdje su bile iskorane crkvošnje. Tu se nije moglo snaga da živi. Pa smo poslije posadili ove košopise, topole, sadili smo borove, onda smo sadili javorove, onda ima i bagrem i pojas je onaj posađen. To je za ovo naš, ovdje ovaj kraj, preporod. Na odnos onoga ranije šta je bilo. Onaj smrad i ono, gore smo sahranijeli najmilije, amo je dole su bacane tako. Ipak je ovo sad kulturnije, kao što vidimo, zeleno je zeleno. Puno znači imati zeleno. To je zdravlje. Zdravlje. I ja sam uvijek pristalica toga, iako sam u velikim godinama, rado se prihvatam da pošumljavamo i da radimo nešto. Za dobrobit naše djece. To su ljudi siromašni, bjedni, lošije kuće, loši izgled, ali bolji su narod nego oni gore. Bez obzira što su oni siromašni. Bilo koja akcija, ja mrtav ćeš prije dobiti sve nego gore. To je dobar čovjek i nije on jadni loš, ali to da se tvoji jedini, što najgora stvar da se jednome skupe se kod bandere, piju po 3-4 litra rakije na stupu i to im je posao sam. On je dobar i duševno, nije pokvanen duševno, tačan je. Osobe ženetine, nije njemu ni lako, sam u kući, jer bi ga onda počeo piti. I ne valja, ne valja. Jer inače izgore odnjeđe jedra vode, sve živo. A kao čovjek jadan je dobar. Dobar je kolebac. Bođo naša legenda. On je prošao sve živo. I što valja i što ne valja. Ima, belog miša. Moramo svako večer, bar 2 plućike da mu ispečem i on samo to jede. Kad sam vidio prvi put, meni se smrkle, beli miš. I odatle više sreće nema. I kad je ušao, ili ga uočila mačka neka, ili kjer, ili bilo šta, nema ga i više gotovo. A to ima 20 godina, i više od 20 godina. A manje, ovako mali prti. I on se šepa i sede meni u krilo. Ja idem uvijek porcinke. Znamo te mala gički. A beli, skoro beli. Boća je bio stari maher. Zajedno tata i on u zatvoru. Tata zbog komunizma nije volio Tita, znaš. A ova budala volio se potući, znaš. Kaj je Titov osmo dete kao Titov kum, razumiješ? Titov kum njemu, sad njega kao oslobođi njega zatvora, razumiješ? Oslobođi ga kurac, on dobije još više zatvora nek šta je zna. To sve radi milicija. Oni su to
pošto se ja vodio muzičku mamu tamo, i nije niko mogu doći do pevače. Oni bi svi volili prste, a čekaj, to je moje. I onda nagovore, razumeš, nekoga iz Lice ubaci, nekog iz ovoga, nekog iz onoga, znaš, ono kabođije u auto. Samo će njemu napraviti da bi ja, samo da bi oni mene pokupili. Eto je. Ima jedna iz Milete, dolazi, ima njoj 300 kila. Ne, mlad, bolje da on ima snage da što onda mrdne. Moj Bočko, težak je životni put. Ako ti ne daš ženska, ne možeš ti, ako nemaš alat u gajčom onda. Ne možeš ti prstima raditi. Isto kamera, ako nema struje ili baterije, ne možeš ona raditi. A je, bija kola, ne možeš tako je. Ajde, stani malo, evo, ta je atrakcija da te uslije. Pa 62. godište, 44. Oduvek ja sam ovdje rođen odavno. Šta znam, ovdje me nekako sam navikao, ja sad. Svi kažu što ne odeš na more, na Hrvatske, ali ovo ja nikada. Pa to, mislim, ne bi ga zamenio tako. Ne bi ga zamenio, recimo, za more, za neki 10-15 dana na moru ili 10-15 dana u Dalmaciji. Ko je tako leška? Od svetav dana je tako, pređem nekad preko. Evo ovdje sam u bazi, pijem piva, po 4-5 na dan, piju 2-3 kafe, kutiju 2 cigara. Tako provodim dane sam, većinom tako odem do radnje, uzmem nekog namirnice i tako. Sam tako, nemam televizor, nemam ništa. Radio, nemam nekog da slušam, tako pređem preko i tako. A ovo šta še? A ja to je... Onda na salašima, šta znam, dosta sam zavolio salaša, više volio salaša, znaš, ono, prerija, livada, jebi koliko obojska. Samo ne Indijanac sam. Ne, Indijanac je ono prerija neka i tako. Pustiš onako neke... Onda, šta znam, tako sam, pre sam išao na taj salaš kod onog Vučića. I tako sam uvijek tako dolazio kod njega, jednom sam tako zanoćio na salašu, onako, mislim, on je ambijenti, ono, znaš. On bio stariji čovjek, onako. I uvijek ovi trgovci na vuku, znaš, na neke zajebancije zajebu. A imao dve dobre devojčice. Bila jedna umetnica koja se udala za jednog Bosanca. 55-6 godište. Umetnika, dosta je ono, no. Su ono završila školu, neku, ono, nisu bile ono kako ti rekao, nisu ono bile, znaš, neke... Da, a da, ne mislim, amaterno, nisu bile nešto glupe, znaš, ono, bile curice pametne. Pa je divljak bio od mali nogopat do dan danas. Znala mu država, to žera, vozio
Čača mu nije došao kad mu mate, žena mu umrla, a njegov mate nije došao ni na sahranu. A tu je bio. I šta će on? Nema parču leba, pa šta te? I to normalno, da on zelo državica i to je. Šta te radi? Jesam, onako sam tražio, opet su neke preko novina, onako. Sve je otišlo u luft. Recimo, Plavša, sportski tip, onako, 1,75 m, duge kose, onako, karavan, ko u pesmu. Kako bi selo pisao? Pa ja ovako mama koji živi na selu traži sportski obrazovanu ženu sa višim atributima. Pa šifra, recimo domaćin. Justo. Sad smo dali oglas. Mogu je odvesti na more, ali... Mogu bi odvesti kod brata, ali kod da bi on prihvatio. I on već ima dvoje djece, razumeš, možda bilo van sezonski neki, 11. mjesec, 10. Mamo ti jedan, di ti je tata što je pucao u tebe što te ne ubio pička. Idemo mi na ekskurziju ko osnovna škola, znaš, to nikad ne zaboraviti, evo vas. Pun autobus nas, prvi put ideš u Beograd, idemo vidjeti kao Zvezdin stadion. Titov grob, počasna kolona, Zvezdin stadion, Avala, toranj, pizne, mater. Ovaj se ludak usro u autobus. Svi gledaju, list na priznati mater, aj priznati. Ja sedim da njega kaže šta smrdi. Pa jebo, ja mater šta smrdi, što smrdi, otkada on kutri jebo svoje mater. Ovo se najmo ni slatkiša, mi ga nakljukali, ušli mu u neki park. Sad trebamo pred guzicu jebo mater svoje, pa ne znam ja perem guzicu, šta ovo će pičku mater svoje. Kad on skida gaće kaj ja sam. Onog nekog spreja nasu, tamo je listna bila. Aj, kako bilo? A je. Kao McDonald's. Kao McDonald's. Gledaj što, on je polupan od kada bio. A čak pogotovo kad dobiješ zora penzice, on je pogotovo polupao. Nema tu. Radi jebo nešto. I sad, dečko, 6 mjeseci, naučio se ostavimo štorce. Idu oni svaki dan na pecanje. Upecao ja šarna ovako jednom. Šaram bole, a 2,5-3 kila. Sad šta će mi sa njim raditi, diše on još. Uzet ćemo mi šarna i naplikati ga šarafno. Razumeš? Šaran još diše, razumeš? Ušli mi unutra kod toga gazda u kafanu, on kod kupljuje ribu, kaže on ti nosiš, tebi će verovat. Dobro, meni će verovat, jer ja došao tamo kod novi, poznajem me ono, a verovat se oni meni. I šta će biti? Kaja, pa eto, boga mi, koliko si ga izmerio? Pa eto, boga mi, lovio sam, ali ovakvog još nisam vidio. Pa šta si ja? Jer laže to, isplati ona svakam, pa eto daj turu piće i za šankom onima i svima daj tako pije, to je šou. Ode on u kuhinju,
kaže ženi, na, to ima kuhnja, ženi kaže, ajde da ga razreže, na. Razreze on njega, kad on šarafi iz njega, ispadne. Dođe on kod mene zastava, dođi ti vamo, kaže. A bogati, pa je to. A di si govati? Ja kažem, pa je to brozgradno. Pa šta je taj jeo u pičku, vajte? Otkud ja znam šta je on, taj nevjerovatni buta šarafi. Pa boli mene, ko je što učinio?